Da, dragice, drugići moji, evo još jedan kratak video sa salaža. Šta se dešava? Zima, ima snijega. Šta se dešava? Ništa se značajno ne dešava. Ovo ovdje iza mene je bašta koju nismo završili u nedostatku vremena. Ovo inače trebalo sve da se iskrči, da se izore i sad dobro da izmrzne i onda na proleće da se krene na novo. I moglo je da se baci đubreta, pošto đubreta, hvala Bogu, imamo. Ogranskog. Ali, avaj, nismo stigli. Možda neko se prijavi da pomogne. Snega ima. Zima je. Puno, mnogi od vas su pitali šta se dešava na salašu. Nema. Nema ništa značajno. Osim snega i zime. Toga što smo se ulenjili načisto, samo krkamo kobasice i čvaraka i ležimo i razmišljamo o prolaznosti života.